Nalazim se na Kosovu i Metohiji. Pre nekih manje od 20 minuta napao me neko ko se predstavljao kao obezbeđenje Milana Radojičića. Nakon toga sam dobio pretnje da će nekog da pozove, ima da me nema. Onda mi je otet telefon, zabranjeno mi je da se krećem. O svemu tome sam uredno obavestio one ljude koji su na ovoj teritoriji zaduženi za bezbednost i jednostavno sada već postaje vrlo ozbiljno, jer su ovo do sada prvi put najozbiljnije pretnje i nešto što zaista ne mogu da... Nisam mogao da zamislim, može se desiti da neko ko je civil i neko ko sigurno nema ovlašćenja niti da me legitimiše, niti da me uklanja, niti da mi preti, niti da mi otima telefon, niti bilo šta od svega toga da radi, da će uraditi, a posebno znači ta pretnja o nekom pozivu i o tome da ću da nestanem nije nešto što zasigurno može da se uradi, a da se ne snose konsekvence. Kako god, niti sam se uplašio, niti sam se ikad plašio kriminalaca, neka rade oni svoj posao. Ja sam se obratio onima koji su nadležni da mi obezbede sigurnost i bezbednost na ovoj teritoriji. Uskoro više informacija.